Vrata raskošnog doma, ukrašenog kao iz bajke, otvorila nam je Katarina Grujić, koja je najluđu noć provela kući u društvu dečka Borisa i najuže porodice. Ja želim svim gledalcima Grand televizije da čestitam novu godinu, da im poželim sve najbolje, ali pre svega zdravlje da im poželim, jer to je nešto najbitnije u životu, ja sam to iskusila, tako da bez zdravlja se ne može ništa, a sve ostalo će doći. Šta li sam na tebi to vidjela, jedno džubre otpično, sve do se zadizala. Pevačica nam je otkrila ko je zaslužan za savršenu dekoraciju porodične kuće. Ovaj deo je onako za tatu i mamu, oni su to napravili, ovaj donji deo, pa je sve onako do zlatim nijansama i onda smo ja i Bojana, moja sestra, baš napravili jerka da bude tako. Ja inače obožavam da kitim jelku, da stavim lampione, da to bude sve ukrašeno i dva mjeseca pred novu godinu. Okitile smo ga za možda dva sata. Pa nismo baš to jelkicu smo onako na pamet, znamo, ovo smo malo dodali, ali uglavnom volim baš da mi je kuća okićena. Sa sestrom Bojanom Kaća se od malena prepire oko toga ko će postaviti šiljak na jelku. Ja otišao po vodu, vraćam se, vidim stavila ovaj šiljak i krenula sam da vrišti koliko me iznervirale, su se uvek tukle oko toga. Pa to je kao glavni, ko stavi kao posljednji na kraju taj šiljak, pošto na kraju stavlja jelke, kao on je glavni, on je kao završio se. Usnimili smo i da se praznici provode uz najbolju Grand narodnu televiziju. Grand televizija, pa vidite i Seka Aleksić, moja draga koleginica, tako da uglavnom moji tata i moja mama uvek gledaju Grand televiziju, a ja kad sam kući naravno sa njima isto. Nova godina čeka me pred vratima, žurka traje satima. Novogodišnja trpeza bila je prepuna raznolikih džekonija, te smo pitali Kaću koliko je imala udela u pripremi istih. Ja inače volim mnogo da kuvam, tako da mi nije bio problem i stvarno baka mi je tu došla iz Trstenika, tako da ona vodi račun o tome i uvek se ja gužam u kuhinji da pomognem i volim da pravim i torte i slano, neka hladna predjela, tako da ipak oni svi su oduševljeni. Kaća nam je prepričala specijalni recept kolača koji najviše voli da priprema. Svaki dan volim da pravim, to je jedan kolač koji me baka naučila. On je sličan patišpanju, kako se zove, ali gore ima neku prelivenu čokoladu i neki džem od kajsija, mislim, tako da je jako, jako sladak, znači ja ne mogu da odalim, ja pojedem pola tepsi. Pevačica nije prerasla običaj da zaviri ispod jelke i otvori novogodišnje poklone, a otkrila nam je i da je iste pripremala i za najdraže. Bilo je svega i svačega, bilo je i mama i tata su se naravno oduševili. Ja obožavam za novu godinu da iznenađujem svoje prijatelje, svoju porodicu, momka naravno, tako da svi su dobili neki poklon od mene i svi su se oduševili. Pevačica nam je poverila koju je to želju zamislila u najluđoj noći. Najbitnije mi je bilo da mi se glas vrati. Narednih dana planiram da nastavim da idem na vežbe svaki dan u klinički centar, da mi se to završi, da krenem na još neku, da kažem, solo pevanje, da popravim to što sam izgubila jer su mi glasne žice bile u šoku. Tako da to će se sve onako za kratko vreme, koliko budem mirovala i radila i trudila, bit će kako treba. Druga želja na listi joj je da u narednoj godini još više koriguje liniju, te se vrati kako je izgledala u takmičenju za Zvezde Granda. Pa kao Zvezdama Granda sam 54 kila. Imala sam oko 70 kila kad sam se ugojila, a sad imam 60 kila, tako da 10 kila manje u 2014. a očekam u 2015. opet 10 kila manje. Bye.
Budući da je drastično smršala u odnosu na 2013. godinu, zapitali smo je koje je metode primenjivala. Nisam više pristalica dijeta jer me je na dijeta stvarno uništila jako zdravstveno, tako da uglavnom se samo hranim zdravo, treniram kad god mogu, to nisu neki naporni treninzi da ja sam padam u nesvest, tako da to je sve onako umereno, ali za zdrav život. S obzirom na to da je trenutno period slava i praznika, pitali smo Kaću kako uspeva da se uzdržava od prekomerne hrane. Kad je bila slava od Borisove tetke, kad smo otišli kod nje, kao ne smo i on i ja smo kao na nekoj dijeti, držimo kao zdravu ishranu, ma kakve, ajde. I onda stvarno tu pojedemo dosta toga, ali narednih 10 dana onda u teretani to mora da se skine. Primetili smo i da je zgodna pevačica za nijansu posvetila kosu, te je ova boja još bolje pristaje nego sve ranije. To je bilo kao pre novu godinu, pošto duže vreme sam bila onako tamnija i jednobojna, te sam bila crna, brown, pa rekao malo da promenim i stvarno su se svi oduševili ovom promenom. Lepo mi stoji kako oni kažu, ja im verujem, tako da neće sam skorije menjati. Iako nije skandalozna ličnost, čini se da mediji uporno pokušavaju da je predstave kao takvu. Dakle, ja novinare razumem, to je ipak njihov posao, ni se time bave, ja stvarno nemam prava da se ljutim, mogu da se dogovorim za svakakvi natpis sa njima, nekad mi naravno ne odgovara i budu ružni natpisi, ali nemam ništa protiv toga jer znaju, moja porodica, moji prijatelji znaju što je prava istina, drugi ljudi koji su, da kažem, nisu toliko obrazovani i nisu u tom svetu, ne znaju šta je prava istina, tako da ne mogu nikog da krivim i stvarno, imam super saradnju sa novinarima. Prsten je mali, a večna tuga, umesto mene, ljubi ga druga. Na novogodišnjem snimanju za Grand Narodnu televiziju prisutni fotoreporteri su uslikali prsten na Kaćinoj ruci, za koji su kasnije mediji preneli da je zasigurno verenički. Daj mi taj prsten za uspomenu. To sam ja dobila poklon od mog dečka, čisto onako, zato što sam bila dobra i što je bio srećan i eto kupio mi poklon. Pa sad ga nisam stavila zato što mi se nije slagalo uz zlatno i crveno, pošto je srebrni prsten. Sad trenutno ima neke obaveze, neke sastanke ozbiljne, pa ćete u skorije vreme čuti koje iznenađenje osprema. Na poslovnom planu. Mama i tata su Kaći poželjeli u 2015. godini da snimi album Prvenac, ali pre toga usledit će njen treći singl, za koji se šuška da će biti još bolji od prethodna dva. Mama i tata, kao svake mama i tata, da budem najlepša, da budem najpopularnija, da budem najuspešnija u svom poslu, da se trudim. Glas će naravno doći, sve ostalo imam, tako da samo da se trudim i da uspijem u mom poslu. I naravno, prvi singl, prvi, u stvari, album Prvenac. Meni je pesma spremna, samo da uđem u studiju da snimim, da se završi spot i izaći će sve kako treba. Zaputili smo se u Kaćino mini carstvo u kojem provodi dosta vremena, a tu su skrivene sve njene najdraže krpice. U moj si ušao život, u sitne sate se krupne greške naprave. Ovo je moje carstvo, ali malo ima ga, veruj mi, još mnogo, samo što nije moglo sve da stane, nažalost. Ostatak je kod moje sestre u drugom garderoberu, tako da ona mislim da ima još veće od ovoga, tako da su nam tu zajedničke stvari. Ja i ona nosimo skoro isti broj obuće nosimo, pantalone samo ne možemo, ali haljine i majice, da. Pitali smo pevačicu koji su joj omiljeni komadi garderobe. Odavni omiljeni. Koju bi nosila svaki dan ili koji mi nešto znači. Znaš kako, sad ću ti kažem, odavde mislim da imam jednu, da mi je bila jedna haljina sa, na primjer, evo ova, koju verovato više nikad neću obući. Pa već sam je jednom nosila, a nju sam, pa i haljini sam predstavljala pesmu jednu Đuru Običnu.
Tako da mislim da je za tad bila za izvođenje odlična, ali da više ne može da se obuče. Tako da sam razmišljala i možda čak i poklonim nekome moje haljine koje više neće nositi. Skini tu haljinu, baci tu haljinu, tu na mome ramenu. Haljine za nastupe u mnogome se razlikuju od scenskih, te smo zajedno sa domaćicom pretresli neke od istih. Po nastupima ovako Harvey Leger obične ili ne znam ovako čipkane, to su mi sve neke onako kratke haljinice koje su mi uglavnom sve za nastupe, a ovo što vidiš ovdje ne znam, sakoje, košuljice, džemperi, to mi je sve ovako preko dana kad nosim. Tako da mi je ova strana ovdje sve kao za izlazak i za nastupe. Nedavno je Kaća učestvovala na revi, na kojoj je jedna novinarka lista Blitz pokušala da joj u potpunosti promeni styling, te smo se podsjetili kako je pevačici pristajao taj opušteni fazon oblačenja. Ja, mogu ti reći da mi je bilo danas jako, jako zanimljivo i da sam se fantastično provela, stvarno, eto da se ja oprobam novo iskustvo da budem manekinka. Nešto ću malo baciti tih malo opuštenih stvari, patike i toga, pošto inače privatno ne nosim, ali ću sada sigurno baciti. Tako nešto ne bi obugla sigurno u javnosti, neke te široke trenerke, neke kanadžanke, top i gore ogroman duks muški, tako da to sigurno ne bi obukla. Ma samo opušteno, opušteno. Potom smo saznali i u čemu se pevačica najlepše osjeća kada je u kućnoj atmosferi. Iskreno ti kažem, pa sam vidim pokazala pidžamu, eto, to mi se najbolje osjeća. Evo, na primjer, iskreno ti kažem, s ovom se najbolje osjećam, zato što je publika kao mekana. Kad se užuškaš u ovo, moj glav. S obzirom na to da Kaća važi za jednu od najstilizovanijih mladih dama, pitali smo je ima li savjetnika za odabir odevnih kombinacija. Ja sam iz Beograda i moja sestra je moda dizajnerka, tako da u nju imam puno poverenja i pomaže mi dosta u odabiru moje garderobe, ali sam i navikla tako poranje, tako da i pratim neke modne trendove, pa mi nije problem da izaberem sama. Grujićeva smatra da više novca ne mora da znači i kvalitet, da nema problem da šopinguje i u nekim od običnih prestoničkih prodavnica. Vero mi da nema veze s kvalitetom, to samo zato što su skupocene marka koja se poznaje mnogo godina, što je iz inostranstva, tako da stvarno nemam kompleks i nemam taj problem da kupim ili iz Zara, ili iz Manga, ili iz Beraške, tako nekih koji su malo da kažem jeftini od Cavalija ili Dolce & Gabbana, tako da nemam problem stvarno sa tim, samo sve što mi u stvari dobro stoji i što je udobno ja ću kupiti naravno. Kako telo, kakav struk, kakve grudi, super luk, a tebe baš briga je, što ovakva tuguje. Kako telo, kakav struk, kreteni prilaze, pogledim s lica mog, na dekolte silaze. Od kako je skinula više kilograma, Kaća se lepše osjeća šta god da obuče, jer joj sada prija kada istakne seksi stas. Mnogo sam se ugojila i stvarno sam i tamo bila depresivna, nekad sam izašla, tako da sam se ono bacila na tu neku nezdravu dijetu koju više nisam pristalica. Tako da mnogo se lakše sad osjećam, znam da mogu da obučem sve što poželim. Uzak mi je struk, onako mala guza izbačena, grudi, ruke mi više nisu oko debele, da nemam celulit po rukama. Tako da se stvarno presjećam što sam se vratila u svoju neku formu, ali mislim da ću još malo smršati. Iako je izrazito visoka, pevačica ne odustaje od visokih potpetica, jer ih kao i svako žensko naprosto obožava. Ovo su mi najmanje štikle koje sad trenutno imam, one baš male, ali uglavnom nosim te 15-tice, 16-tice, iako sam dođem na snimanje svi kao kolege, pa nemoj pored mene, nemoj kao pored mene, rekao doma, bežite svi kao šta vam je. Duge noge za igranje, bito telo, s
ispričala nam je jednu anegdotu sa snimanja jednog novogodišnjeg programa. Kad smo bili na novogodišnjem snimanju za prvu televiziju, tu sam nosila 17-ice, jedna Milica Dorović i pored mene ima slika, ona mi ovako dodije kao zagrle, kao malo detence. Tako da, ali ja nemam problem sa tim, stvarno, šta da radim, visoka sam, volim štikle, pa tako ću i nastaviti. Na srcu mom stoji kotve kolaža, tvoje ime kao naran uvijek. Grandiozna kameru snimila je i specifičnu tetovažu na kaćinoj nozi, jer smo je zamolili da nam pojasni njeno značenje. To je staro, to ima jedno 2-3 godine. Uradila sam kad sam, pa ne znam, pre 2-3 godine u stvari, i to na stopalo označava porodicu. Ti Ljiljani označava svakog člana porodice. Pitali smo pevačicu i koliko mesečno troši na garderobu. Ja mislim sve ono što zaradim za jednu noć je sutra odem u šoping i sve potrošim. I tako svaki put. Tako da ti ako 3-4 puta imam nedeljno, a svaki put od toga uzem pare i odem u šoping, pa onda zamisli koliko sam potrošila para na sve ove stvari. Mali je opasan. Budući da su dugo zajedno, zanimalo nas je da li utiče na styling svog dečka Borisa. Meni se Borisov styling jako sviđa, ali ja više volim kad donosim, na primjer, crnusku košulju, pantalon, neke cipele, tako mi tako izgleda baš seksi, tako mi baš najbolji frajer. Ali volimo da kad odemo na neku opušteniju varijantu, pa i on karijanu košulju, ja, patike starke, tako da meni je uglavnom on prave pozorno zvuči. Nisi mi bio u planu, nisi mi bio na dlanu, ali ipak noći te. U moj si ušao život, u sitne sate se krupne greške naprave. U jednom kutku velelepne kuće usnimili smo nekoliko priznanja za dosadašnji rad Katarine Grujić. Od prvog da počnem, ovo sam dobila za nagradu publike za singl godine, to je bilo na Kraljevskom festivalu. Tako da, jako sam bila presrećena kad sam dobila stvari i tu prvu i ovu drugu, Beogradski pobednik, isto za singl lutka. To je, kažem da sam jako počastovana, jako iznenađena zbog toga jer sam u ovom poslu možda neke godinu, dve i da sam postigla toliki uspeh i naravno da sam se obradovala što je to posebno nagrada od publike. Koliko je mlada pevačica ulagala u sobstveno školovanje glasa, vidi se po diplomama škola pevanja. Onda imamo, ne znam, diplomu škole pevanja Ivana Selakova, imamo školu tehnike pevanja Zorana Popova. Ovo sam inače dobila nagradu i diplomu, na maturi sam pobedila s pevanjem, tako da, uglavnom, polako ređit će se neke ovde nove nagrade. Šta li sam na tebi to videla, jedno džubre otpično, sve da se zadizala. Kaća nam je poverila da je pesma Đubre obično jeste učinila popularno, ali isto tako smatra da će je naredne numere prevazići po uspehu. To je jedno Đubre obično je napravilo stvarno veliki bum, sad već ima možda 9 miliona pregleda, nisam sigurna. Tako da sam presrećna zbog toga i hvala Damiru Handanoviću, Marini Tucaković, oni su krivi za to što su napravili taj hit, a ja ih iznala kako iznala. I naravno za Lutku koja stojila, eto već dve nagrade, trebala da dobiješ treću nagradu, ali nažalost taj dan sam se operisala pa nisam mogla da je uspala. Ja uvek kad pričam sa Damirom kažem od one prethodne mora da bude bolja. Đubre je to napravilo hit, uzdiglo me jako da postane, da kažem, popularnije, da me ljudi traže. Lutka je baš onako bilo zbiljnija pesma gde je publika stvarno poludala sa njom i postao veliki hit. I sada treća pesma, ja inače ne volim da se hvalim i da pričam o tome, ali kolege su mi rekli koji su čuli demo snimak da je stvarno pesma odlična i mislim da će oboriti rekord ovaj put. Kaćini roditelji smatraju da je šteta što mediji uglavnom pišu o svim drugim zanimljivostima, osim zasluženih nagrada, njihove ćerke. Žuta štampa, valjda tako traže od nas da imamo neke padove, da imamo neke ispade i ostale gluposti, ali nema veze, to je kao što već ponavljam, to je njihov posao i naravno ja moram njima da pomognem zato što će oni pomoći meni, tako da nemam problem sa tim, ali naravno postojite vi kao Grand News koji će snimiti neke normalne i uspešne stvari. Leti,
Krenuli smo za Kaćom u posebnu prostoriju, u kojoj njena porodica organizuje razne proslave, kako krsne slave, tako i rođendana i godišnjica. Tu malo da se cuga. To je inače moj tata sad kolekcionar pića, kako bi ja rekla. Evo da je ceo zid do kraja, imamo milion i viskija i vina i konjaka, ne znam, verujem, ima svega i svačega. I naravno gusle, pošto je moj tata Crnogorac, to je obavezno za svako slavlje. Na zidu smo snimili i gusle, te smo pitali Kaću da li su u upotrebi. Pa, pošto nama slava Sveti Jovan sad 20. januara, pošto mi inače slavimo slavu 3 dana, a prva dva dana su slave moj tata, tako da njegovo društvo kad dođe i kada u stvari popiju sve vode, pa se onda to svake godine nakrano ponovo kupujem, tako da oni u stvari guslaju stalno, tako kad se malo napiju i to, su ipak Crnogorci svi, pa guslaju, piju, to je do jutra. E moj djede, na tavanu Šapću grede, na tavanu Šapću grede. Na istaknutom mestu u Slavskoj sobi snimili smo jednu sliku, te smo pretpostavili da je u pitanju Kaćin deda. A na slici to je moj pokojni deda. Mi smo onako uredili ovu Slavsku sobu da bude onako starinska na taj neki način. Bili su i grede i imamo dosta poklona od, da kažem, nekih antikviteta. Mislimo da onako slika iz njegovih mlađih godina onako baš pristaje tom delu. On je ipak bio značajan deo naše porodice, preminuje kad sam ja još bila mlađa, tako da mislim da zaslužuje baš tako pravo mesto. Zapitali smo je i da li neko od njenih ukućana ima dara za pevanje, te od koga je nasledila muzički talenat. Znaju da pevaju, ja imam talenat od Boga, ne imamo njih. Ne, stvarno ne znaju. Možda od bake, ona je nekad ranije bila u horu, crkvenom horu, tako da možda moguće da sam od nje. Volim brda i doline, volim bistro plavo more. Ovu posebnu prostoriju Kaća koristi kada okuplja svoje društvo i veseli se povodom različitih obeležavanja. Da pevam do jutra, da skačem, da se veselim, da pravim jedno 25 žurke godišnje ovde kod mene, ovde ima za nekih 30-ak ljudi, tako da to je neka uži moji prijatelji, sa njima stvarno volim puno da proslavim i slavila sam moje rođendane i slave, tako da uvek nam bude dobro. Na 20. januara vi ste pozvani da snimite našu slavu. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama, znam da zanimalo me se šta od alkohola najviše konzumira kada su proslave u pitanju. Jao se, veruj mi, nemoj da me pitaš kada svi popiju, onda su rekli daj šta daš. Tako da ima od crnog vina, od belog vina, šampanjca, rakija, konjak, viski. Stvarno ima mnogo, mnogo toga. Kažem, moj tate, kao da kažem, kolekcionar pića, tako da ću naslediti, ja mislim. Pitali smo i mladu pevačicu čime ona najčešće nazdravlja u društvu. Najukusnije. Ja ovo iskreno ti kažem votka. To mi je nekako najukusnije, ali ovako, kad baš neću da pijem, kad treba to da čisto nazdravim, to je jedna čaša belog vina i ne preteram. Sad, zbog glasa i ne pijem više, tako da ne znam kako će biti sledeći put kad budem popila. Svaku noć je tukla. Došlo je vreme da se polako oprostimo sa Kaćom, budući da uskoro očekuje društvo, kako bi, kako doliko je proslavila još jedan ulazak u novu godinu. Biće društvo, biće svega, tako da ćemo se večeras malo zezati. Moje rane su nevidljive, te su rane uvek najgore, dobar mi je život, ali nisam ja. Pitali smo je i da li će pokušati da zapeva za ovu posebnu priliku. Ne bi se ja još usudila. Dok ne ozdravim, dok to ne bude savršeno, znaš kako su pevači, nemoj samo falš, nemoj falš, polako, bit će to dobro. Pozdravili smo se sa našom ljubaznom domaćicom i poželjali joj lep provod iste večeri i da u ljubavi i veselju provede ostale praznične dane.